decembar ove godine, 2023. godine, očekujemo prosečnu zaradu oko 820 evra. Prosečna penzija biće oko 330-335 evra. Dakle, apsolutno smo i dalje u dinamici ostvarivanja obećanja koje smo dali, a to je da će do kraja mandata ove vlade, dakle do kraja 2026. godine, prosečna plata u Srbiji biti 1000 evra, prosečna penzija biti oko 430 evra,